27. novembar 2025. 7 časova 30 minuta. Počeo je sitan sneg na Zvezdari. Sad koliko će prekriti, to ćemo vidjeti, s obzirom da je plus 2 stepena, znači voda nije smrznuta. Ovo je samo malo površinski sneg napadao. Dobro jutro, Zriko. Hoćemo kući, Zriko? Verovatno da. Dakle, na betonu, na asfaltu se ne zadržava za sada, samo na zelenim površinama. Verovatno će u toku dana skroz otići, ali eto, u svakom slučaju vreme se menja. Pa, pozdrav iz Zvezdarske šume.